Ove žene su vam možda i poznate. Nažalost, ne na neki lep način, nego na onaj jako težak. One su donedavno bile na ulicama Novog Sada, snalazile se na razne načine i preživljavale kako znaju i umeju. Međutim, došli su i neki lepši trenuci za njih. Našle su topao smeštaj i nešto svakako bolje od otvorenog neba nad Novim Sadom. Jednom prilikom sam od sveštenika Milivoja iz Almaške čula da postoji prihvatna stanica, da odem pa da se okupam i pojedem nešto. I ja sam se usudila i otišla. Mada nije to moj resor. S tim da sam ja i završila školu i sve. Tako da sam poslušala oca jednom. Nisam imala stvarno nigde, ni šta da pojedem i otišla sam. Evo zbog higijene, a manje više zbog jela. Nego čistoća mi je bila pitanju i otišla sam, okupala sam se, obukla čisto i zadovoljna sam mnogo sa tim ljudima i sad sa tetka Duškom i sa tetka Sanjom isto. Iako su možda godište moje koja godina starija, ali opet ja iz poštovanja poštujem godine. Ovde sve, šta znam, dobro nam je ovde i gore gde smo u centru, gde se kupamo. Snašli smo se toplo, hranu imamo, donosivao nam sokove, jabuke, sve. Ja vidim da se vi ovde i zabavljate, i razgovarate, i smejete. Pa malo se smijemo. Anita je u neku ruku ostala sama na ovom svetu. Njena rodbina ju je zapostavila, a prijatelji odbacili. Ipak ima jednu sestru koja joj puno znači, a za ostale Anita nema komentar. Samo sestra ova što je ostala, eto, među dobrima sa mnom. Gundulićeva živi sa četvora dece i s mužem koji, eto, on nema posla, radi na pijaci, pa mali prihodi, ona sve drži, malu bebicu ima i ona me malo, ono, pozove, pita. Ovi ostali, ono, kad imam para i ta socijala kad dođe, onda se pojave, čuju, zovu, daj mi ovo, daj mi ono. Rekla sam više ne. Sigurno se pitate, šta to može da se radi u zatvorenom prostoru bez ispravnog televizora i bilo čega za animiranje? Kuvamo kafu kod imamo, sedimo, pričamo. Jel može ovde da se čuje i mnogo zanimljivih i smešnih i zbogovitih stvari? Šta se sve priča ovde? Pa ne mu kažu. Koje su sve teme? Pa nikak. Sad nju sramata. Pa od 7 do 7 ujutru, do 10, dokle možemo, pošto je Nedeljko ovaj čuvar malo mlađi od prethodnog, juče što je radio, malo se opustimo, malo duže, zamolimo. Pa pošto ne možemo da spavamo, opet ceo dan od 7 do 7 uveče provedeno napolju, tačno iznenađenje kad dođete od napolju. Higijena je trenutno najbitnija i najviše im sada fale konkretno hemikalije za održavanje higijene kupatila. Treba nam od higijene pa nadalje. Mislim, ne mislim za ličnu higijenu, nego za higijenu i toaleta i sve te hemikalije i to, ako oni ne mogu, mogu ja. Jer o zdravlje pola života, još ovo malo što mogu, to mi je to. Zahvalne su svima, a kako i ne bi bile kada im je neko pružio krov nad glavom. Više sam na ulici nego sam bila, nego sam ovde došla. Šta ja znam sad, zahvalim svima ovde, da je dobro mi sve. Jedno je sigurno, ispravan televizor im puno nedostaje, a kako Anita kaže, ako im neko ne pomogne, sama će ona da se vrati na kante i nađe polovan televizor za njih. TV da nam donesu, koji valja TV, pa makar je bio polovan. Ako ne, vratit ću se opet na kante, pa ću naći ja nešto da peva i da se gleda.